Ines Kara, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja se iskreno nadam da vi ne čujete ovo bušenje ispred zgrade. Ne mogu to nikako da izbegnem. Ponedeljak je ujutro. Moje sestri Ani je danas rođendan i ja imam nekih, pa recimo 31 minut da se spremim. A ono što danas radimo je da testiramo nove proizvode. Znači, to su novi proizvodi za mene. Ne mora da znači su izbačeni pre par meseci, nego prosto su apsolutno noviteti za mene. Krećemo odmah, imamo i drogerije i H&M-u svega. Ako primećujete da sam otečena, to je zato što sam spavala 5,5 sati. Počinjemo sa primerom. Ono što treba da znate je da sam naravno uradila moju jutarnju rutinu. Prvi proizvod koji danas testiramo je Smashbox Photo Finish Foundation Primer. Dakle, ovo je stiglo i kod nas u Sephoru. Meni je neko doneo, ne znam odakle, ne sjećam se i ne volim da načinjem primere jer ih sporo trošim, ali ovaj jako želim da načinem i probam. Za njega kažu da je savršen primer za sve ljude sa masnom kožom, tako da vidjet ćemo. Uuu, ljudi, ovo kao neka voda. Ima čudan miris. Odmah osetite taj blur efekat, ali odmah, bukvalno. Ne znam koliko može da se vidi na kameri, ali onako osjećaj je kao da je baršunasta koža i da je izmatiralo. Paleta koju danas testiramo je od Tarte In Bloom. Dakle, sjećate se videa u Vlogmasu gdje smo imali sređivanje mojih paleta i odvajanje paleta koje su za prve utiske i koje sam već koristila, tako da ovu ste mi tražili da testiram i evo, došla je konačno i ona na red, jedva sam čekala, iskreno rečeno ovo su tople boje koje se meni jako dopadaju, nekako čini mi se da je prilično bazna paleta, imamo samo dve šimeraste nijanse, inače divno miriše. Počinjem sa ovom ovdje nijansom koja se zove Smarty Pants i uzimam moju fluffy četku. Prilično se trusi, to je prvi utisak, ali ja to više apsolutno ne gledam kao neku manu. Zanima me nijansa Jet Setter, sivkasta je. Uzet ću je sa ovom manje fluffy četkicom da vidim kako ona izgleda. Fino mi izgleda. To je taj neki moj omiljeni dnevni look, iskreno. Uzimam nijansu Rebel i pažljivo jako sa njom, sa ovom pointy četkicom. Bukvalno jako malo stavljam u pregib. Zatim uzimam četkicu koja uopšte na sebi nema boje i krećem sve ovo zajedno da blendam. Sjećate se trika sa vlažnom maramicom, znači bukvalno lepo prst zavijete i uklonite ovaj višak. E sad da vidimo kakve su ove šiveraste nijanse. Naravno ja ću da uzmem nijansu Funny Girl, to je ova ovdje. I prvo ću da je stavim prstom, generalno počela sam u posljednje vrijeme da odmah šiveraste nijanse stavljam prstima, vrlo retko sa četkom budu ono što sam ja zamišljala. Jako mi se sviđa ovo, ljudi. Jako, jako lepa nijansa i znate da ja generalno volim šimeraste nijanse, jako naravno pored ovih basic i onda se smorim kada mi u paleti šimeraste ne rade posao, posebno što ih često ima jako malo i onda kao i to malo ne radi kako bude bez veze. Ovdje baš lepo radi, odlična nijansa, ovo je nijansa koja može lagano da bude i kao highlighter nijansa. Uzimam Charmer ili Charmer nijansu. Vidimo kakva je bela. Sada je to to sa paletom, ostao je još donji deo. Ono što moram da kažem je da sam ja zadovoljna. Koristila sam 1, 2, 3, 4 nijanse. Dakle, sve su super. Jako lep pigment, jako lako se blenda. Kao što ste vidjeli, za par minuta sam završila eye look. Nije sada bog zna kakav, ali ovo je ono što ja nosim generalno u toku dana. Puder koji ćemo koristiti je Revolution Pro Full Cover Camouflage Foundation, tečni puder. Ovaj puder sam željela da probam zato što su ga hvalile neke britanske youtuberke kao savršen puder za masnu kožu, kao i puder koji jako dugo stoji. Moje u nijansi F7, kada sam ga kupovala, vratila sam se sa Maldiva
Tako da, iskreno rečeno, bojim se samo da mi ne bude suviše taman i ono, pomolimo se svi za moj džemper, da mi ne kapne. Ono što je bitno također je da danas prvi put koristimo i od The Body Shopa blender. Ja uvijek imam i u rezervi beauty blendere iz razloga što na kraju, da li je to stvar navike ili šta, ja moram beauty blenderom da prijeđem. Vidjet ćemo, jako interesantan je oblik, mislim da je ovo super stvar za korektor. Biće tamno, fino, divotica. Sada ću da umočim, to sam trebala ranije da uradim. Ovo mora malo se osuši, ne može ovako skroz mokro, tako da ću ja ipak njega sačuvati sada za korektor, a sa beauty blenderom ću da istapkam ovaj puder iz razloga što ne volim onako baš mokar. Blender za puder samo će da mi ga upije. Srednja pokrivna moć definitivno, pokrio mi ovdje ove tačkice. Srednja ka jakoj u stvari, da ne grešim dušu. Dakle, ovo je jedan manji sloj ovog pudera. Koža mi se jako dopada sa njim, sad da li je to do i primera, ne znam. Ne znam kako izgleda na kameri, ovdje na ogledalu izgleda predivno, ten mi je jako lep, zamatirao mi je ten, ali i dalje imam taj neki glowy moment. Finally, otvaram ovaj korektor koji je kupljen pre 100 godina, Snow Nijansa, Born This Way, korektor koji je bio favorit gomili ljudi u godišnjim favoritima, samo je Ines bilo pozornog, ja neću još da ga načinjem. Ja imam ovu mini verziju, s obzirom da sam skapirala da je ona velika, zaista velika, a da ja imam korektora ono na izvoz, tako da, kao što sam rekla, za mene od sad pa nadalje mini verzije da kupujem. Vidimo, evo vidite koliki je ovdje aplikator, naravno da je manji nego kod onog klasičnog. Toliko su ga nahvalili da sam ja u fazonu okej, već mi se sviđa, a nisam ga ni probala. Nije gust kao što sam očekivala, fina je gustina, ali nije ona gustina kao recimo kod Tarte Shape Tape-a ili kod Hude. Blender preinteresantan zbog ovog vrha. Pa što da vam kažem, čini mi se da nije ništa više ili manje upio u odnosu na Beauty Blender, s tim da je ovo dosta tvrdo. Kažem, možda trebalo duže mi stoji u vodi jer imam neki moji princip kako beauty blender koliko dugo treba da bude u vodi pa da se suši i tako dalje. Ovaj vrh ovdje mi se jako dopao, korektor odličan, za sada mi se sve sviđa. Nije pokrivna moć kao što sam, kažem, shvatila da je, kao kod Shape Tape-a i tako dalje, ali ti korektori i nisu bukvalno za svaki dan, nego za samo neke posebne prilike. Ja setujem setting puderom koji sam vam spomenula prošli put u mom Project Pan videu. Uzimam nijansu Rebel iz Tarte palete i ovu četkicu i malo ću da uokvirim oko. Sofija ne otvara nikakvu hranu. Otvaram maskaru posle 100 godina otvaranja, Wet n Wild Mega Volume maskara. Prvi put je probavamo također. Evo kako izgleda štapić, dugo sam želela da je probam i konačno je tu, sad ćemo da vidimo. Za sada onako. I evo ljudi, u suštini ovo je nekoliko slojeva maskare. Okej je, nisam pala u nesvest, sviđa mi se što mi nije ništa zamrsila, razmuljala, slepila, ali nije ih nešto ni pretjerano progustila. Čini mi se da je super zaista za ljude koji imaju možda guste, a kratke trepavice, jer lepo produžava i sviđa mi se, eto, aplikator, to mi je okej. U formi bronzera, a čini mi se i rumenila, bit će Oriflame, kako se zove ovo, Bronzing Pearls. Ja sam ovo koristila nekada davno u srednjoj školi i kada su mi poslali paket, jako su me podsjetili na taj period, baš mi je bilo drago kao nekad sam naručivala Oriflame, a sada mi oni pošalju paket. Tako da evo kako izgledaju ove perlice, ja sam ih, kažem, koristila ranije, ne znam sad da li su menjali nijansu, sjećam se i ovog mirisa. Također dobila sam ovu četku, ali ja ne znam da li mi je ta četka za ovo. Mi se ovo nešto ne svidi, četka je jako lepa, ali ne, ja sam navikla na onu moju. Ovdje ima, kažem, dosta i tih rozigastih perlica, tako da zato sam
Rešila da ovo bude i rumenilo i bronzer, jer nema potrebe da testiram sad neko drugo rumenilo kad ovo ima taj efekat. Jako je lepo, čak je, čini mi se, jače rumenilo nego bronzer. Evo vidite kako izgleda, dalo je divnu svežinu licu i jako mi se sviđa. Imamo Wet n Wild highlighter za koji nekako imam osjećaj da uopšte nije jak, zato sam ga i izabrala za ovaj video. Jer ne treba da se sijam iz aviona. Nijanse Rose Champagne. Da vidimo, imam i Wet n Wild četku za highlighter i... Bože ljudi, meni ovo ne da ne liči na highlighter, ne znam na što mi liči, ali na highlighter mi ne liči. Kao highlighter koji je savršen kada pocrnim, što sada trenutno nisam. Zlatan i prilično taman. Nisam impresionirana uopšte i znam šta ću sada da uradim. Uzet ću Funny Girl nijansu iz Tarte palete. Gledajte. To možete da uradite ukoliko nemate highlighter. Također možete ukoliko imate i neke nijanse, da kažem, rozikaste, kajsija, da koristite iz palete senki kao rumenilo, jer nije namenjeno da bude rumenilo, ali u tim nekim situacijama. Od Debore ćemo da testiramo kompakt puder sa mineralnim oligoelementima, formula prilagođena osjetljivoj koži. To mi je bukvalno, da vidim, umjesto mog Charlotte Tilbury Airbrush pudera na koji sam potpuno navikla, da vidim da li će uopšte ova nijansa da mi odgovara, nisam sigurna. Dosta je kremasto nekako, ne znam da vam objasnim. Nije neka ogromna prekrivna moć, ali to vam nije ni cilj ovdje. Ovdje je cilj da meni ovo drži još više i duže moju šminku. Od Nouta ćemo da probamo ovu brown olovku Ultra Rich Color Eye Pencil Moka nijansa. Stavljam je u donji kapak, to jest u waterline, vodenu liniju. I evo kako izgleda sa brown olovkom u vodenoj liniji. Pokušavam te olovke u vodenoj liniji da stavljam što češće jer mi se jako sviđa taj fazon. Nemam čak ni olovku za usne, vidim da nisam odvojila. Hajde da probamo bez olovke, nije da je olovka najvažnija stvar na svetu. Imam ovdje Aden, to jest Aden, nijansa 0,29 hidrirajući ruž i imam od Debore jedinicu Fluid Velvet Matte Lipstick. Iskreno, suvkaste su mi usne, treba da putujem pa sam željela nešto hidrirajuće kao ovaj ruž. Hajde da vidimo da li će mi on biti dovoljan. Nijansa je neka boja mesa. Kako se ovo desilo? Oh my god. Baš nemam sreće. Prošli ruž od Adena sam izgubila, a ja nisam neko ko često gubi ruževe, ovaj mi se polomi. Mislim, dešava se sve. Nijansa inače prelepa. Predivne nijanse, pogledajte, nemam ni olovku za usne. Stavljam setting spray i idem da se sredim i krećem. Ljudi, to je to, 12 i 18 je, znači imam 10 minuta da krenem. Jako mi se za sada sve sviđa, jako mi se dopalo na mom ogledalu gdje ja sve još jednom proverim ova brown nijansa u waterline-u, jer je nešto između čokoladne brown i bordo, mnogo lepo izgleda. Nijansa pudra nije definitivno moja nijansa, ovdje imamo razlike, tako da ću probati sad malo da još izblendam van kamere, da se ne stopi, da se stopi. To jest da se stopi sve lepo, a da ne pokvarim džemper. Ja nosim sa sobom vlog kameru, tako da ću vam ja snimati definitivno narednih 12 sati. Vidjet ćemo da li će ovaj make-up izdržati 12 sati. Ljudi, evo mene u Novom Sadu, Ana je pored mene, ali pošto ne vlogujemo, nego pričamo o make-upu, sada je 20 do 6, ne znam da li se vidim. Ana će malo isto mi prokomentariše lice. Dakle, bronzer je inače rumenilo. Mislim, ne, bronzer je bronzer, ali je se meni više zaličio na rumenilo, Oriflame, one perle kao, perle, kuglice. I meni se sviđa, senke su tart, stoje i dalje. Pa ja imam tartu u istoj paleti, to ne ja ću dugo. A druga stvar, ruž, ajde, ko ruž, naravno, da se skida zato što je, se jelo je bilo. Hvala. Hvala.
Ana, kako mi stoji korektor? Pa valjda da malo ti je ušao u pore. Malo je ušao, znači, dobro. A maskara je jako bez veze, čini mi se. Da. Nije se preslikala, to je plus. Definitivno da nije najbolja maskara. Nije se ni izmrvila, ali ti je... Da, stoji, to je dobro. Ali nije ni napravila dugački, trebalo je mnogo više da uradi ili možda se ne trebala više slojeva, ali ljudi, to vam je to za sada, javljam vam se vjerovatno sljedeći put oko ponoći kada ćemo da damo konačan sud kako se pokazao ovaj make-up. Ljudi, konačno sam kod kuće, mrtva sam umorna, 1:37 je. Tako da ovaj make-up stoji na ovom licu definitivno duže od 12 sati. Izvinite, izgleda sam se malo prehladila usput, baš nešto nosa da proradio. Šta primećujemo? Da puder i dalje stoji. Kao što vidite, gledam po ovom ovdje malom ožiljku i ovim ovdje uljičicama. Evo ovdje je definitivno probio. Vidite da je nos ipak pukao, ali ja sam ga zaista brisala sve vrijeme, tako da to je moralo da se desi. Maskara, koliko god da nisam oduševljena učinkom, nisam je ja nešto pretjerano ni stavljala u više slojeva, ali ono što je interesantno, se ona me i nije uopšte preslikala, kao što vidite, ni gore ni dole. Što se tiče ovih perlica, ili kako već se zove ovaj bronzer od Oriflame-a, oduševljena sam. Pogledajte, on stoji i dalje daje tu neku i svežinu i konturu licu, veliki plus i za to. Također mislim da je primer odigrao bitnu ulogu. Ja ću naravno probati ovaj puder i sa nekim drugim primerom da vidim kako će onda da radi, ali zaista za taj primer od Smashboxa važi da je primer koji drži puder na licu dugo i koji pripremi kožu fantastično za pudere. Negdje najviše su me oduševili bronzer od Oriflame-a. Puder i primer, hajde da kažemo da su u kombinaciji s obzirom da sam oba prvi put probala. Ruž mi se također svidio, ali mnogo mi se iskrivio. To je to. Ono čime sam negdje da kažem nezadovoljnije, ili da sam se nisam nešto oduševila, je Buchenwald Highlighter. Što se korektora tiče, također mislim da je odigrao važnu ulogu što se mog tena tiče, zato što ljudi jesu meni kolutovi ovdje negdje sad već malo se pojavili, ali uzmem u obzir da nisam spavala i koliko dugo sam budna. Također Deborin puder, mislim da je super, kompaktni onaj puderčić, jer sam s njim prelazila ovaj deo ovdje i nisam ovdje i ovo ovdje dalje stoji, nemam, ono nije mi se pomerilo ništa s te strane tu, tek nos od duvanja nosa. Tako da to je to. To je neki moj utisak, prvi utisak o ovim proizvodima. Generalno kažem, zadovoljna sam, ali koristit ću ih ja još tokom narednih mjeseci da vidim kako će se slažu u nekim drugim uslovima sa nekim drugim proizvodima i u sklopu favorita potrošenih proizvoda. Otišla sam ljudi, mislim da sam se fino prehladila, tako da idem u krevet. Nadam se vam se svidio ovaj video. Ako želite još ovakvih videa sa prvim utiscima i da nosim što duže proizvode, lajkujte ga i vidimo se uskoro. Ćao!